Znaš li da najviše malih biznisa ne propadne zato što nemaju profit, nego zato što ostanu bez keša u pogrešnom trenutku? Planiranje keša je kao mapa. Unapred vidiš odakle novac stiže i kuda odlazi, umjesto da nagađaš i gasiš požare kad je već kasno. Evo 5 praktičnih koraka kako da uvek budeš korak ispred svog novca. Prvi korak je prognoza. Zamisli da Marko ima malu pekaru i zna da mu prihod raste od januara ka martu, a troškovi su plata, kirija, brašno, struja i marketing. Kad to spusti u jednostavnu tabelu, odmah vidi hoće li mu keš rasti ili padati narednih meseci. Ako zna da je leto slabije, spremi se ranije, a ne kad presuši. Prognoza ti pokaže i velike rate koje stižu, kao osiguranje ili porez. Tako planiranje prestaje da bude pogađanje i postaje alat za mirni san. Drugi korak, prati svaki dinar koji uđe i izađe. Jeleni na prvi pogled deluje da je mesec sjajan, jer je ušlo dosta para. Ali kad sabere plate, zalihe, kiriju, softver, reklame i sitnice, vidi da keš curi mnogo brže nego što je mislila. Kad beležiš svakog dana, ili bar svake nedelje, uhvatiš navike koje inače promaknu. Mnogi otkriju da plaćaju pretplate koje ne koriste ili drže robu koja mesecima stoji. Male stvari se sabiraju. Ko redovno gleda i priliv i odliv, ne dočeka neprijatno iznenađenje krajem meseca. Treći korak. Napravi rezervu keša. Recimo da su ti mesečni troškovi 2000 evra. Zdrav cilj je rezerva za 3 meseca rada, znači 6000. Ne moraš odjednom. Odvajaj po 200 evra mesečno i ona polako raste. Kad se pokvari mašina ili kupac zakasni sa plaćanjem, baš ta rezerva te spasi skupog kredita. Umjesto panike, samo pokriješ trošak i radiš dalje. Rezerva ti daje mir i slobodu da odlučuješ glavom, a ne iz straha. Četvrti korak. Upravljaj naplatom, obavezama i zalihama. Zamisli da si izdao račune na 20.000 sa rokom od 30 dana, a kupci plate tek za 60. Prodaja je odlična, a ti si u minusu. Podsjeti ih, ponudi mali popust za brzu uplatu i novac stiže ranije. S druge strane, ako ti dobavljač da rok od 45 dana, mirno ga iskoristi. I pazi na zalihe, jer roba koja meseci stoji je zarobljen novac. Naručuj manje, a češće. Kad novac kruži, umjesto da leži u neplaćenim računima i punom magacinu, keš teče glatko. Peti korak. Pregledaj, prilagodi i planiraj unapred. Plan keša nije nešto što uradiš jednom pa zaboraviš. Recimo da si očekivao 25.000 za kvartal, a ostvario 21. Kad sedneš i pogledaš zašto, ispraviš sledeću prognozu. Možda marketing nije radio kako si mislio, možda je tražnja pala. Nekad smanjiš nepotrebne troškove, nekad gurneš prodaju jače. Redovan pregled ti pokaže i dobre stvari. Ako stalno prebacuješ plan, možda je vreme za širenje. Zato mnogi drže kratak mesečni sastanak samo o brojkama, da odlučuju unapred, a nekad već gori. Da rezimiramo. Prognoziraj. Prati svaki dinar. Napravi rezervu, ubrzaj naplatu i redovno pregledaj. Ništa od ovoga nije komplikovano, ali zajedno drži tvoj biznis stabilnim, a tebe mirnim. Ako ti je ova lekcija pomogla, prijavi se na Keš ili biznis i vidimo se u sledećoj.